I dobrodošli na YouTube kanal Svemix. Malo približi. Danas snimamo, evo, vlog s Marijana. Marijan, ko ne zna, to je brdo u Splitu, visoko je, znaš informaciju koliko je visoko? A, šta, sad ko će znaš? Kolo, ne zna. Priko iljadu, aj. Kolo iljadu metara, aj. Kolo, okolo je. Ima veprova, more, nemoj zaboravi na glasi, ima veprova. Sad da lutaju veprovi. Oko, oko, oko Marijana se ovaj. Nalazi more, to je u stvari neaktivni vulkan. Odavno. Puno davno. I još nismo bili u planu, inače nisu bili u planu. Da. I sad ćemo se penjat skroz do vrha. Znači ima dosta. Do vrha se penja, na vrhu se nalazi onaj. Zastava Republike Hrvatske. I vidikovac se vidi. I tako onda ćemo se polako, to ćemo vas snimat. Kako se spuštamo sa Marijana do rive. Eto, to bi bilo to. Javimo se, možda stavimo neki timelapse kako se penjemo do gori, možda ne, vidit ćemo to još. Ali javimo se kad dođemo gori do vrha. Specijal, vamo tamo, hvala za pređenih 150. 150 pređenih, dobrodošli na YouTube kanal Svemix. Moram se malo derat radi mikrofona. Ne moraš baš toliko kalan. Evo nas na vrhu ovoga Marijana, jesam dobro rekao, vada jesam. Evo, ovdje ovi, kako se kaže, ovi ajme meni. Križ! Ovdje je ovaj zistava,
Evo ovdje kolega, ja i kolega, vidite nas. Znate koliko, mi smo morali propati puno stvari da bi došli do vamo, ljudi, evo mene sa križem. Sviča da oni čovjek otiša šta je bio ovdje. Samo lagano. Da mene. I eto to bi, nemam pojma, javit ćemo se još kad dođemo na rivu. Znači još jedan put ćemo se zahvaliti za sto. E, nemojte nam zamirit, nismo baš nešto vješti u je, prvi sto snimanju vlogova. Mi smo još ovdje novi na YouTube-u, tako da nismo još ovaj vješti u snimanju vlogova. Ali nadam se da smo sve bolji i bolji i malo smo umorni. Kao što se primijeti, valjda, nemam pojma. I ne znam, je dobro snimila bubica, valjda je, kupili smo neku bubicu. Pišite u komentarima kako se čujemo, je li dobro. Ako je dobro, dobro je, ako nije, pokušavat ćemo neke druge fazone, možda je staviti negdje bliže. Jer nije baš da nešto vata glasno. I evo da se još jednom zahvalim za sliđenih 150 možda subscribera. To možda nije nekome previše, ali nama to znači puno, je puno. Jer mi nismo išli na YouTube sa ciljem da dobijemo što više pregleda, nego da se mi zabavimo i eto da vide neki ljudi tako naš je rad. Ispada da je super prošlo i ovo nam je još veća motivacija, znači počet ćemo snima malo više, malo smo se raspričali, a šta da radimo, ipak smo uzbuđeni. Tako je, lupit ćemo još par slikića dok bude moguće. Ja ću prekinuti, a ti nastavi. I to bi bilo to, subscribe-ajte se, share, like ako vam se svidio, ako vam se nije svidio, uvijek postoji dislike. Svejedno, i kad vi dislikeate, nama dođe jedan pregled, tako da nama opet dobro, nama se udraži pregled. Mislim, dragi su nama i lajkovi, ali svakako nam date pregled, ako ovaj. Ako, šta sam ti ja sad reći, sam je blokao mozak. Nebitno ono što sam rekao, znači, ako nas dislajkate, opet ste nam dali pregled, tako da hejteri, napušite se. Eto tako, i to bi bilo to. Ćao! Adio! Bok! Ovdje je sad to dobro. Kako da napišem? Samo aj, napiši mi, molim te ti. M, I, R, Je, no. Imamo oni prvi i pa. E sad ovaj lupi još koji su. Amo sad vi šta je. Ja ne čuje se ništa dok je ovo. Ja ti meni da ti ja se kamere skinem, kameru. Tamo neka kamaglica na ovome našem motoriću. Kako rekao? Skriii!